bivši učesnik zadruge Miljan Vračević, javno je optužio prošlogodišnjeg pobednika i njegovog brata, Dejana i Davida Dragojevića, da mu duguju veliku količinu novca. Vračević je tokom boravka u beloj kući imao žestoku svađu sa Aleksandrom Nikolić, Dejanovom bivšom devojkom, te je tada izneo brojne optužbe na račun Dragojevića. Međutim, sada je ponovo progovorio o toj temi i izjavio da ne zna da li mu oni duguju novac, te istakao da je imao najbolju nameru da im pruži finansijsku pomoć. Ja nikog ne mrzim, pa ni njih. Da li mi neko od njih duguje novac, kome duguje, šta duguje? Ja ne znam. U nekim trenucima rekao sam neke stvari, bio sam izrevoltiran, ništa nisam lagao, mislio sam da to ima veze sa njima. Ponavljam, nikog ne mrzim, a najmanje one kojima sam pomagao, izjavio je Miljan Vračević. Dejan se, podsjetimo, nakon Miljanovih optužbi oglasio i demantovao navode da je u dugovima, a Vračević je, očigledno, promenio ploču i odučio da izgladi odnose sa prošlogodišnjim pobednikom zadruge.